Ekipa moja, moram da vam bude malo dosadan, jučer sam u videu isto rekao, znači kliknite to tamo, pretplati me i lajkajte svaki naš video, da imamo volje za dalje snimat. Slobodno, nemaš dečka i šta ne znam. Ne, tražimo dečka sa papirima. Nemoj mi to reći. Znači s papirima mora da bude. Mora da bude sa papirima. Pa što to, ja čekaj, ako ljubav to... Pa dobro, to sve, to sve u jednom sklopu zajedno, ali i papire ipak da ima, pošto se meni ostaje ovdje. Danas je s nama Anabela koja nam dolazi iz Vršca. Ja mislim da ona čak trenutno najmlađa gošća na našem YouTube kanalu. Koliko imaš godina? Imam 20 godina. Pa reci mi, ko tebe već tako mlade natjera u Njemačku? Tata. Tata, evo. Da, tata baš ima želju da sestra i ja da dođemo da radimo, da se prebacimo ovdje. Mislim, ima pravo za to, zato što je mnogo bolji život nego u Srbiji. A, reci mi, šta si radila u Srbiji? Isto konobarisanje. Mm-hmm. Pa jel se sviđa taj posao? Pa mislim, počela sam kada sam imala 17 godina, išla sam u školu, uporedo malo i radila. Nije sad da mi se toliko sviđa, ali to mi je bilo nešto, mislim, prvi posao koji sam mogla da radim kao maloletna. Da, da. I onda sam samo nastavila sa tim, pošto mi se na kraju više isplatilo da radim to nego da se zaposlim u nekoj firmi i da radim za 350 eura, što nema smisla. Da, ne, baš to sam te htio pitati, koliko je sad jedna plaća u Srbiji? Konobara ili konobara, ono mjesečno radiš svaki dan. Minimalac je 350 eura, ali uvijek to bude malo više, možda nekih 400-450. Je li to dobra plaća tamo ili ono sredina neka? Pa, mislim, po meni to nije dobra plata. Da. Zato što, opet, mislim, mi kao mlađi, koji se bavimo time, sa takvom platom, mislim, i bakšiš da ubrojimo to, da. Ti ne možeš da živiš sam kao da. Podstanar i to onda nije baš... Bude sve ono potama, jel? Pa nije baš Ukna. Neka plata, bar po meni. I reci mi sad kad si pomjerila bakšiš, onaj, zanima me, evo, znači 3 godine već radiš taj posao. Kolika je najveći bakšiš bilo, sa sjećaš se? Da. Na sezoni, ja mislim, 130 eura za jedan dan. Da. A to je ono od sviju, jel? Da, da, od svih gosti. A koliko jedan čovjek da je došao ili žena, nebitno, gost? Pa ne znam, desilo se da neko ostavi 20-30 eura, najviše. Da. Za večer, oko je bilo više njih ili ručak. Da, a recimo šta misliš, šta igra ovako, šta najviše igra ulogu u tome da ti znaš da ovaj će meni 100% da me nagradi, pa, tvoj pristup, usluga... Ne znam, ja nekako vidim po ljudima kako se oni ponašaju i uglavnom oni koji su pristojni, koji se non stop zahvaljuju, nekad neki se i ponašaju tako, a ne ostave ništa, ali dobro, opet, meni je drago ako su fini ljudi, ako nisu naporni i bolje da su takvi i da ne ostave ništa, nego da su naporni pa da ne ostave ništa. Da. Ali uglavnom budu fini ljudi, pa ostave. Dobro, mislim, dakle, najbolji bravo. Gosti što se tiče sezone jesu Nemci. Mm-hmm, da, oni su baš upućeni u to da kada dolaze da ostave bakšiš. Da je to neka kultura, da, vjerojatno. Da. Pa ja radim taj neki posao gdje montiram neke ograde i isto tako bude, znaš. A bude tako ovi kupaca koji non stop nešto bla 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 i na kraju ništa ne ostane. Da, onda budu naporni i ceo dan su tu. Mislim, dobro, uvek se desi, ima tu nekad i nekih neprijatnih situacija od strane muškaraca, a to uvek. E kako se s tim nosiš? A nikako. S obzirom da si ti ono mlada. nikako se ne nosi. Počela si sa 17 ili 18 i dođe neki što ima 40, sad on tebi nešto. U tom kafiću u Srbiji kad sam radila, to je mali lokal i tu su svi ljudi koji poznaju ili mog tatu ili mog strica i nikad niko nije bio neprijatan. Držao su neku distancu. Da, nikad niko nije bio neprijatan. Ali ovako, na sezoni, što se tiče, pa ne znam, ne odgovorim ja njima ništa, ja nikad ne želim da budem bezobrazna prema gostima, iako oni možda nekad ispadnu. Da, bude svega. Da, ali ništa, ja samo okrenem i odim i to je to. Ili im pošaljem drugog konobara i ne služim ih više. Da, pa vidiš. Mislim, to se i desilo. Poslala sam im kolegu, rekao sam da neću da ih služim i to je to.
Dobro, kad oni malo više popiju pa nemaju osjećaj. A da, dosadni i bez obraza. A ima i ovih stvarno, ovih malo starih muškaraca koji su baš ono... Nemam komentar za da, to. Da, nemaju mjeri. Da, nemam. A reci mi, kažeš na sezoni, gdje si radila na sezoni? A, radila sam u Hrvatskoj, Murter, ostrovo. Mm-hmm. Kako je radila na sezoni? S obzirom da si dvije sezone odradila, pa tek onda došla u Njemačku. Iskreno, prošle godine sam bila 3 mjeseca, ove godine 4, i ova sezona mi je bila mnogo bolja. Mm-hmm. Bilo mi je mnogo lepše. Ove godine sam išla sa najboljom drugaricom, prošle godine nisam išla sa dečkom bivšim. Da. Ali prošle godine nisam ni izlazila, toliko ove godine sam otišla sa drugaricom, no zvi smo rešili da će nama da bude lepo, mi smo se ne izlazile tamo, družile se, upoznale smo dosta ljudi, što je isto i za nas dobro. Ja volim baš da upoznam dosta ljudi i da društvo znam. Nas. Da, jesam. A recimo kako ide jedan evo, radni dan? Na sezoni u Hrvatskoj. Jel odmah ostaneš u 5, u 6, odmah je gas raditi? Ne, pa nama je bilo lagano zato što je to lokal na plaži i od 9 je smena, od 9 da, ujutru. I da, radilo se najkasnije do 11 uveče. Onda je to bilo okej, jer smo mi imali vremena i da izađemo. E sad, pa meni i drugarici je bio što mi smo mislili da nećemo moći zajedno da izlazimo jer uvek smo radile drugu smenu. Mada, ja sam radila od 11 do 7, a ona tipa dođe u 2 do 10. I onda opet imamo vremena, mi se spremimo, izađemo, odamo, popijemo koje piće i tako. I svako večer, to smo baš komentarisale, pošto mislim, mi smo iz malog grada i tamo svakog zna. Niko nikome ne prilazi, otprilike tako. Da. A ovdje svako večer kad smo izlazili, uvijek nam neko novi priđe da se upozna s nama i onda to je nama bilo onako kao... Zanimljivo. Da. Reci mi sad taj prelazak iz Hrvatske, gdje si radila isti posao kao što radiš sad ovdje, već možeš vidjeti neke razlike, evo već tu radiš, rekla si preko 10 dana, 12, 13 dana. Da. Kakve su ti razlike, gdje ti je bolje trenutno? Pa sezona je lepa zbog mora i sve to, ali ako bih birala, nekako više mi ljudi ovdje prijaju. Ja volim da pričam i onda tako, pošto je mali lokal, oni dođu i onda se mi tako ispričamo. A na sezoni je to samo rad i rad. Da, da. Dođeš na smenu i radiš. Mislim, nekad neki gost popriča sa tobom, ali nije to sad kao ja sam kao ovdje, ja sam u šanku, pa neko sedne za šank, pa priča sa mnom, pa se zezamo. Ovdje su opet naši, pa su više druželjubiviji i sve, i onda mislim da mi to više malo odgovara. Jel sad ovdje gdje radiš dolaze samo naši ili ima nekih, ajmo reći, ljudi koji ne pričaju naš jezik? Pa ima, dolazi. Kako prolaziš s obzirom, ne znaš ništa, jel? Znam, ja sam učila nemački u školi. Da, da. Mislim, učila sam i u osnovnoj i u srednjoj. Razumem. Pa, znam da se sporazumem koliko toliko. Možeš da, se. Da, nije mi... Kafe oko je svugdje isto. Da, oko posla mi nije problem da razumem. Mislim, tako sam i na sezoni isto sa Nemcima. Da. Onda kolega kad vidi da su Nemci došli, on ne zna i kaže, ajde molim te, idi ti ih služi. A ja volim tako kad mi dođu bakice i dekice, pogotovo Nemci, oni su mi tako super. Da. Oni su stvarno super. Pa vidiš koliko si rekla godina učila njemački u školi? Pa koliko je to osnovna, 8 godina i 4 godine srednje, 12 godina. Mora da ti dobro doprinijelo to. Pa jeste za neki početak, ali mislim, dobro, mi smo u srednjoj učili mnogo, kako da kažem, više komunikaciju. U osnovni smo učili gramatiku i to. Da, da, da. Tako da znam ja i da pišem, znam i da čitam na nemačkom. O, pa super, to bi bilo jako dobro kad bi ovdje nastavila neki kurs. Pa da. Pa razmišljam. Pa razmišljam. Daj posao, daj para. Pa dobro, prvo mi je bilo zbog posla, da se, mislim, prvo da se zaposlimo, posle ću vidjeti. Anabela, ti si skroz friško 10 dana, ja mislim da ne znaš ni gdje si ni šta si, kako podnosiš ovo sve novo, nova okolina, novi ljudi? Pa iskreno, došla sam sama i nekako sada mi prija da malo budem sama. Nisam nešto planirala kad uđemo da izlaziću, mislim, nemam prijatelja još uvijek, imam samo ljude koje poznajem, koje sam upoznala na poslu. Ali dobro, eto, juče i prekiče smo malo izašli, malo smo se družili. Gdje si izašla? U neku diskoteku ili? Nije to diskoteka, čuje tu neki lokal. Kakav ti ovdje radni dan jedan?
A pa ovdje mi je radni dan, ustanem, pošto sad se malo kasnije budim, da dodam malo onog sna koji nisam imala sa sezone. Malo se kasnije budim, pa nešto spremim sebi da jedem nešto na brzinu ili skuvam nešto ili siđem dole, uvijek naša, moja šefica, ona spremi nešto skuva. Što dobro je šefci. Da. Uvijek svašta kuva, svašta je pravila, stvarno ne mogu da kažem. Nešto skuva i onda ja jedem i tako, pa odmorim i onda dođem da radim. Tako mi prođe ovaj dan. Aha. Od pet to jedem. Kažeš da si ovdje slobodna, nemaš dečka i šta? Nemam. Tražimo dečka sa papirima. Nemoj mi to reći. Znači, papirima mora da bude. Mora da bude sa papirima. Pa što to, ja čekaj, ako ljubav, to... Pa dobro, to sve u jednom sklopu zajedno, ali papire ipak da ima, pošto se meni ostaje ovdje. Iskreno po meni, ja bih voljela da ostanem ovdje i da živim ovdje i da radim. Pa sutra kad budem imala decu, mislim iskreno, kao žensko, pre bih rodila decu ovdje nego u Srbiji. Što to? Pa zato što su ovdje bolji uslovi, mislim za mene, za moju porodicu u budućnosti, a i za decu, naravno škola i sve to, znam kako to funkcioniše. Pazi sada, ovaj video, ne znaš, niko ko će gledat, ako ti se počnu javati, baš ti što imaju javit papire. Znači, ovo mi nije Facebook, pa ako ja, to bude volja... Samo nemojte da budete neki stari dekica od 70 godina i sve okej. Okay. A i ne preko 30. Hoću, eto, kum, otpada. Hoću da ti kažem, ako se budu javljali, moraš dobro da odvagaš. Kako misliš? Pa moraš dobro da i procijeniš, da nisu neke budale i tako to. E, pa... Hoćeš znati to? Teško! Teško. Jel stvarno bitno to, na primjer, neko da se javi, svidi ti se, lijep, zgodan, sve, a nema papire. A s druge strane, neko se javi koji ti nije nešto, a ima papire, koga bi prizabrao? Pa ovo koji mi se više sviđa, ali sad, meni ne ide u prilog da on nema papire. Pošto ja sa srpskim pasošem, ne ide baš. Ne ide to meni u prilog, ali naravno ko mi se više svidi, mislim naravno da mi je bitno da mi se neko svidi. Dobro, znači... Bitno mi je da se zaljubim, da. Nije mi... Dobro, malo smo se našalili, tako? Da. Ali ipak papiri... Da, papiri, znam. Reci me, Anabela, kako se... Dobro, ja mislim da ovdje uglavnom svi ljudi imaju, uglavnom su Hrvati. Pa većinom imaju, ne znam. Pa da, može neki Hrvat. Ti to moraš vidjeti, koji ima papire. Ja čim se upoznam, ja ću odmah da pitam da li ima papire ili nema. Ako nema... kako se vidiš ti ovdje u budućnosti? Malo si tu, ali opet razmišljaš, ne znam, evo za sljedeću godinu. Pa dobro, ja mislim da možda malo ja tako volim nekad da razmišljam unaprijed, ali pa ne znam, jednostavno voljela bih prvo da dođem da radim, što se kaže, da se skućiš negdje, da imaš svoj stan, da imaš svoj stan, da radiš posao, pa onda dođi sve to vremenom. Da li se vidiš opet na istom poslu, se zaposla negdje u firmi, da imaš svoje radno vrijeme i tako to? Imaš ti ovdje radno vrijeme? Kad bih imala, da ostanem ovdje da imam papire i to, onda bih se zaposlila vjerojatno u nekoj firmi. Ne bi više radila u kafiću? Pa ne, mislim, moj plan i jeste, znam da neću raditi ceo život ovaj posao, tako da plan nisam jeste. Nisam te pitao, pošto već imaš 3 godine radiš taj posao, koje su za tebe prednosti i mane tog posla? Pa, prednosti? Nema baš puno prednosti. Što? Pa, zato što, pa ne znam. Prednosti su, mislim, bar za mene, do sad što, eto, mogu da upoznam nove prijatelje, da se združim s ljudima, upoznala sam baš i dobre ljude do sada. Do sada sam imala sve okej gazde, da kažem, šefove. Mane? Pa, mane, mislim, znate kako, to više uvek gosti prave, da. Nego... Da. Pa mene su to što nekad neko bude prost, što dobacuje nešto i
ne znam, mane je možda što... Koliko toliko, opet možda taj posao nije dovoljno plaćen kad se pogleda. Da. Po, mislim, bar Srbija. Sezona, ajde, okej, ali ima dosta posla. Možda bi to opet moglo da bude malo više. Tako da, eto, to su neke. Da. Ovako, Anabela, pošto si ovdje tek došla, pa možda i nemamo o čemu toliko da pričamo, mada smo se ovo dosta fino upoznali i pričali. Hvala ti na izvojenom vremenu što si pristala da budeš naš gost. Nema na čemu. I nadam se da ćemo opet praviti jednu priču s tobom nakon možda godinu, dvije, tri, kad stekneš malo većeg iskustva, pa da nas nazoveš i kažeš, e, ima za vas jednu životnu priču, šta ne se desilo. E, može. Dogovoreno. Živla ti nama. Hvala. Vidimo se nekad opet, a vi nas pratite i dalje. Lijep pozdrav od Anabele i Tonja iz Ludvigsburga.